18 časova i 49 minuta, da budem precizan. Naš sugrađanin Srđija, koji stanuje negde ovde, mi je poslao malo pre slik. Čekam nešto, kako pišemo, upalili su svjetiljke. I evo čekam nešto, ovde ponovno. Svaka čast. Evo, pogledajte. Moram da vam kažem. Ne mogu da ćutim. Osjećam se sad u ovom trenutku. Pa ne mogu da kažem ponosno. Ali lepo mi je da će ova djeca koja prelaze ovdje iz škole prelaziti sigurno, da se neće plašiti, da su svjetiljke upaljene, da ovi komšije neće da brinu tokom noći da se nešto ne desi. Eto, samo to. Moja rabota ova, koja nikad nikome ne valja, je upravo to da skrećemo pažnju ljudima, kako ovi kažu na televiziji, da budemo korektori vlasti. Ništa i nikada nećemo zlonamerno da radimo. Ako je nešto lepo, onda je lepo. Evo, ovo je lepo. Sinoć sam ovde prolazio. Nije bilo lepo. Kako mogu ja da kažem da je lepo kad nije bilo? Evo sam svetiljka gore. I svaka čast i ovim radnicima koji su danima pokušavali, kažu da je bio neki složen kvar. Svaka čast i gospodinu direktoru i Emini Kostić, koju sam čuo onak dana u petak. Evo, meni je lepo. Ako je vama lepo, onda je pobeda naša, piratska. Ako je neko zadovoljstvo novinara da nas to uradi, da samo da informiše, već da utiče da ovom narodu bude bolje, onda je ovo to. 19 časova. Ja sam Nešo Paunović, možete me zovete kako hoćete. Ne morate ni da volite, ni da mrzite. Ali važno je da pomeramo život napred. Eto. Baš lepo. Ja sam srećan, a vi?